Znači sada ide 3, 2, 1. Subota je uveče, a ja nemam para. Subota je uveče, a gde je moja mama? Donašla sam negde kako je Čkalja odgovarao 70-ih na pisma čitalaca. Evo jednog baš zabavnog pisma. Ovo pismo vam pišem ispred Bioskopa 20. oktobar. Zakazao sam sastanak jednoj devojci pre 3 dana u 17 časova. Ona nije došla, ali ja čekam uporno već 3. dan. Odgovorite mi, molim vas, što pre, da li da stojimo ovde i dalje. Da vidimo baš šta mu je Čkalja odgovorio. Nemam ništa protiv toga da je čekate i dalje. Jednog dana ona mora da dođe. Ako ništa drugo, po računu verovatnoće, svake 3. godine proći će tom ulicom u kojoj je bioskop. Pa ovo je genijalno, jednog dana mora da dođe. Daću ja oglas, zakazat ću sastanak ispred Bioskopa 20. oktobar 20. oktobra. Baš da vidimo ko zna gde je. Izvinite, gospođo, znate možda Bioskop 20. oktobar gde je? Žao mi je, ne mogu ti pomoći, ne negde tu, ali sve se promenilo, ne znam i ja gde. Šta ćete? Dala sam oglas lične prirode, da tražim bioskop za ozbiljnu vezu, ali niko se još nije pojavio. Pa gledam da li ljudi znaju uopšte gde je taj bioskop. Neće se niko pojaviti. Mislite? Neće. Evo ćemo ovu prva što dolazi. Izvini da te pitam, ne znaš možda Bioskop 20. oktobar gde je? Treba da se nađem s nekim. Nemam pojma, možete. Ne. Izvinite, da vas pitam, ali znate možda Bioskop 20. oktobar gde je? Stvarno, znači išli ste u ovaj bioskop. Mi pravimo film o njemu, možete da nam kažete neko vaše sećanje, utisak? Pa, ružno sećanje je po onome incidentu koji se reći. Terorističkom napadu. A jedno pitanje za vas, jel znate da je 60-ih eksplodirala bomba u Bioskopu 20. oktobar? Ste se sećate tog događaja? Sećam. A ili imate neko lepo sećanje, recimo da li ste neku devojku nekad izveli na sastanak u bioskopu? A ste neku romansu krenuli u bioskopu? Da. Gospodine, izvinite, stanite. Samo da vas pitam, znate gde je Bioskop 20. oktobar? Hello, I don't know what is this. Meni je bolje ono bioskopu jer velike dijagonala. Bravo, bacite. Do you like to go to cinema? Gledamo ove superherojske filme, pa dok ih ima i Star Wars. Ali se sećate terase one gore u Bioskopu 20. oktobar? A to je Kosmanac, ne tako? Pa da, tamo gde je Rama Lama Ding Dong spot sniman za vampira. Opet ti, gospođo. Da li je došao? Ma, doći će juče. Ajmo. E, Tiko. Ćao. Zdravo. Bioskop, a? A, i ti tražiš. Ja. Develi. Ej, desne, momci. 3, 4, sad! Pa da, bioskop. 22. decembar, a? Ozbiljan bioskop. 6. novembar. 20. oktobar. finalu. Nisam vas očekivala u ovom broju. Da pozvali neka devojku na sastanak u bioskopu. To je bilo davno, da. Ne, jesam, ja sam volao da, ako hoću baš da nešto napravim, da budem sigurniji, ja sam ih volao da vodim na horror filmu. To baš u 20. oktobra. Zato što kad krenem nešto strašno, onda sam napribio malo s tebe, znaš? Ja čisto sumnjam da se vrati to zlatno doba. Mislim, to se desilo i na ostalim poljima, ne znam, rock'n'roll isto nekad je značio mnogo, sad ne znači ništa. Mogu si vidiš određenu dozu romske populacije koja je dolazila u bioskop. Znači, svi znaju na pamet film, gledali su ga vratno cele dane, 2, 4, 6, 8, svaku projekciju. Znaju dijaloge, iako ne znaju šta znače, ali što je važnije, znaju i sve udarce. I onda skoče kako krene film, tako njih trojica, četvorica skoče ovako ispred platna i bežale. Skoče ispred platna i kao imitiraju apsolutno tačno svaki pokret Bruce Lee-a, kao sve, bez greška. Nikad mi nije srce bolelo za zvezdom, na način za koje je to, na primjer, 20. oktobar mi je stvarno tiha patnja. Prvo su godinama počeli u terminu 10 uveče da daju porniče. U 20. oktobru? U 20. oktobru, ali kao u 10 uveče. Pa zato nije u Partizanu. Na Partizanu ima ceo dan. Ceo dan porniče. Od 2 popodne, nema. Ja sam snimao, u 20. oktobru sam snimao film Falsifikator, to je Goran Marković režirao i pisao scenariju, to je priča o mom ocu i tu smo snimili film, počinje scenom u 20. oktobru sa bombom u bioskopu. I počinje film Falsifikator, počinje tako što moj brat, koji je umro pre premijere filma, on uđe i ostavi jedan paket, kao sa bombom, i izađe. Onda smo uvek gledali kako ode, tako. Kad on izađe, onda eksplodira, vladno, kao eksplodira govor. Ja hoću da završim priču o porničima. Daj. A onda je neko u jednom trenutku smislio da u tom terminu daje i neke umetničke filmove koji su prilike takvi. I onda se mesecima davao Pink Flamingos, Johna Watersa. Jedan remek delo avangardnog filma koje mi iz nekih političkih razloga nikad nismo videli kad to zaista je bilo važan, nego smo ga dakle sa zakašnjenjem gledali i onda je to bilo jako zanimljivo, pošto se tu pomeša publika. Dođe nekoliko studenta koji su došli da gledaju Johna Watersa, Pink Flamingos, a dođu i nekoliko random ljudi koji su došli gledaju porniče. I sad ono što je zanimljivo, ti ljudi koji su došli gledaju porniče, dakle spremni su da vide sad sve te takve stvari, oni sada u susretu sa avangardnim Watersom se zgroze. To su mi pričali prijatelji, sede, znaš, a ovi ovako sede dvojice i kažu šta je bilo bolestno. Ali vam se desimo nekako to kad odete kod drugara na premijeru i ne svidi vam se film, jel mu vi kažete buraz ono film ti oče, jel mu kažete super je bilo svaka čast. Ja pobegnem obično. Mog isto iskusnijeg, Slobodana Šijena, koji mi je rekao da je to rešavao u životu tako što je smislio da ovako kaže ludilo. Kako je film? Pazi, film ti je ludilo. U Sarajevu. Festival, vidim to kao neki pirat. I stanem i kažem čoveku, pa to je moje. A on kaže, vidim ja kako tužno gledam. U moje generaciji danas, kad dotišao sam u bioskop, je li bio ono loser si, kao nemaš s kim dođe. Na kojoj ćemo televiziji biti? Dalek je san, a ja sam sam. Želim da znam kako bi kraj, da je zaboravim. Pisat ću sve stihove od prašine. I da ti jednu pesmu koju nikom nisam dao pre. Poklonit ću joj nebo, poklonit ću joj i zvezde srebrne. Je li dovoljno, Gorana?